Zdravo, draga moja vibracijna bića. U ovom videu pričam o konceptu o sebi ponovo. Ovaj put želim da ga predstavim na malo drugačiji način. Menjanje koncepta o sebi umesto menjanja sebe. Najbolji primer koji imam za ovo jeste primer kada želiš da izgubiš na težini tela, kako da smršaš. Da, to je normalan naziv za to. Dakle, kada želiš da smršaš. Iz ličnog iskustva govorim da, pošto sam imala taj, neću da kažem problem sa težinom, ali imala sam težinu koja se meni nije sviđala i to me prati još od detinjstva, otprilike. Sve dok sam ja pokušavala da promenim sebe i svoje telo i da utičem na to određenim akcijama i određenim dijetama, ne znam, vežbanjima da bih smršala itd. itd. Dok sam pokušavala da promenim sebe, to bi dalo slabe rezultate, veoma slabe rezultate i onda bi se vratilo na staro. I uvek bi se vraćalo na staro, to je ono kao jojo efekat ili šta god. Međutim, kad sam krenula da, ne da menjam sebe, ne da menjam svoje telo i svoj izgled na taj način, nego da menjam koncept o sebi, a to sam radila tako što sam zamišljala da već izgledam onako kako želim da izgledam. Ne samo to, nego da se već osjećam onako kako bih se osjećala da imam telo kako želim, da imam težinu kako želim. Kad sam krenula to da radim, i to je upravo ona Nevilleova metoda, o čemu i on priča, znači da zamišljaš sebe onakvim kakvim želiš da budeš i da osjetiš to. Kad sam krenula to da radim, usledio je niz nekih mojih odluka, događaja koji nisu nešto što sam ja, na silu radila. Nisu nešto što sam ja, kao sad sam odlučila, sad ću da radim ovo i to će mi dati te rezultate. Nisu dolazili iz mesta nedostatka, u smislu ne sviđa mi se moje telo i sad ću da radim sve što mogu da bi ga promenila. Jer tu mi je svest bila na telu koje ne želim. Tu mi je svest bila na težini koju ne želim. I to nije to življenje u kraju, što kaže Neville Goddard. Jer kad promeniš koncept o sebi, kada živiš iz toga, iz te svesti, moja težina je već savršena. Ja već imam telo kako želim. To sam već ja. To je prosto, nema dalje. Kad živim iz toga, ono što je usledilo jeste da sam ja donela neke odluke u svom svakodnevnom životu koje su bile veoma postepene. Veoma kao tu uradim tu malu stvar, tu uradim tu malu stvar, gde je to jedno za drugim gradacijski dovelo prosto do promene mog načina života, promene mog odnosa prema hrani, promene prema mog odnosa prema vežbanju, ali to nije ništa što sam ja silila, to je sve došlo prirodno i s ljubavlju. U smislu da mi prija to, da ja sad volim svoj način ishrane i ja sad volim to što vežbam. I ja sad, to je prosto meni postala potreba, više nego nešto što silim sebe da uradim. I to pravi svu razliku. Jer ako nešto radiš na silu da bi promenio nešto, a nisi prvo promenio koncept u svojoj glavi o sebi, to će ti dati veoma kratkotrajne rezultate, jer ne stvaraš akcijama, ne stvaraš rečima. Prevashodno stvaraš konceptom o sebi, to jest mislima o sebi. Ovo je samo jedan primer, što
moj neki primer koji mi je bio najlakše da povežem s ovim. Međutim, još jednu stvar koju bih htjela da naglasim jeste da kada menjaš taj koncept u sebi, ja kad radim, na primjer, tu Nevilovu metodu, a radim je svako večer, ja kao da osjetim da postajem druga osoba. Jer ja kao Kristina, inače to je moje ime, ne znam da sam to nekad rekla na ovom kanalu, ali ja kao Kristina, koja ima određene roditelje, porodicu, prijatelje, imam određenu istoriju sećanja u svojoj glavi, za mene su nekako moje želje i ono što želim da bude u mom životu ograničeni. Jer ja sada kao Kristina, kao ova osoba kako ja sebe doživljavam, ne mogu da iskusim to nešto jer to za mene nekako nije moguće. Ali kad krenem da se zamišljam već na kraju, u kraju, što kaže Neville Goddard, kad krenem da se zamišljam već u svojoj ostvarenoj želji i da pokušam da ponavljam to, možeš i afirmacijama, možeš i vizualizacijom, znači do tebe je, šta je tebi lakše. Možeš i tako što zatvoriš oči i čuješ da ti neko kaže da se to već ostvarilo. Naprimjer, ja želim da se uselim u novi stan i čujem u svojoj mašti kako mi neko kaže jao, kako ti je ekstra stan, baš mi je drago što si se uselila tu i tako to. Znači, sve zavisi od tebe šta je tebi najlakše. Biraj šta je tebi najlakše, ti možeš da biraš, to je lepota stvaranja. Kada zamišljam to, ja jesam malo onako vizualni tip i ja volim slike i volim onako da zamišljam to. U jednom trenutku, kada ponavljam to, osjetim se kao potpuno druga osoba. Kao osoba za koju to jeste moguće. Da li razumete taj koncept da postaneš bukvalno druga osoba? Jer ako za tebe to nije moguće, a za nekog koga ti poznaješ, na primjer, to jeste moguće. Zamisli da si ta osoba. Ja imam, na primjer, što tiče nekih mojih ciljeva, devojku na Instagramu koja vidim da živi već taj život i tako to. I ja samo zamislim da sam ona. Ja samo zamislim kako hodam u njenom telu, kako radim i kako uživam u tom životu koji vidim da ona vodi, koji bih ja volila da vodim i povežem se sa tim osjećajem i to je ono što meni pomaže da promenim svest o sebi. Niko ne kaže da to moraš budeš ti, da se tako izrazim. Tako da uradiš što god je tebi potrebno, da se izmestiš iz tog starog koncepta o sebi, da se izmestiš iz tih starih ograničenja o sebi. Znači, ne menjati sebe, ti si savršen, savršena, niko bolji na ovom svetu, ti si vrh vrhova. Menjati koncept o sebi. Sa tobom nema ništa što nije u redu sa tobom, nema ništa što ti ne zaslužuješ. Znači, ti si najvoljenije, najdivnije biće na ovom svetu. Jedino što treba da promeniš jeste koncept o sebi. Znači, da kažeš, ja to zaslužujem, ja uvek dobijam ono što želim, ja sam majstor u manifestiranju, zato što svi jesmo majstori u manifestiranju, bukvalno manifestuješ ceo svoj život, stvaraš svoje okruženje, ceo svoj život, samo to radiš ili si radio nesvesno. Sad kad uključiš svest, nema razlike, samo menjaš misli umesto onih na autopilotu, umesto onih po inerciji i po navici, samo ih menjaš u ono što ti zapravo želiš. Stvaranje je toliko jednostavno, samo menjaš misle. To je to za ovaj video, draga moja vibracijna bića. Hvala svima što ste gledali. Vidimo se neki sljedeći put. Ćao!